Dobar dan i veliki pozdrav svim gledaocima i slušaocima Balkanske oštrice. Naša današnja gošća je gospođa Ana Pejić, predsjednik Udruženja roditelja nestalih beba Vojvodine. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i dobro te našla i hvala na pozivu i eto, štucalo mi se ovih dana. Vazdan su me ovdje kod tebe spominjali, pa da, ajde malo da vidimo o čemu se radi. Da, da čujemo i vašu priču, svi kažu zovite Anu Pejić, da čujemo njenu stranu uvek priče. Uvek sam ja tu. Ne. Hvala na vašem vremenu, da. Naravno. Kako komentarišete sve ovo što se događalo i protesti, i organizaciju i neslaganja različita? Ja volim da čujem priču od svih strana, pa i vašu. Misliš oko Ane Mihaljice? Da, kako to se komentariš za početak, pa idemo redom. Pa vidi, cela ta priča oko Ane Mihaljice mene interesuje u kontekstu rada Centra za socijalni rad i otimanje dece. To je, znači, dve stvari koje mene zanimaju. Iz ovog svega treba izvući nešto što je najvažnije. A to je gdje su greške i zašto je toj ženi uopšte uzeta deca. To je, mislim, možemo mi sad jedno o drugom pričati koliko hoćemo, ali ovo treba ipak nešto naučiti. Greške su nastale onog momenta kad je ta majka postala predmet posmatranja Centra za socijalni rad. Odnosno, ona je bila njihov slučaj ili imala je voditeljicu slučaja. Ima jedno pravilo u odnosima s Centrom za socijalni rad, ja stalno učim narod da to nauči. Kad uđeš u tu zgradu, bilo gde, u koji grad, i kad od njih tražiš i dobiješ pomoć, neke je to i 5.000 jednokratno, neke je to i 10.000, neke je to i lek ili bilo šta, ti tog momenta postaješ predmet njihovog posmatranja. Odnosno, oni tebe smatraju za izdržavano lice, a sebe smatraju za ono ko te izdržava, a samim tim imaju po svojim pravilima, imaju i pravo da ti upadaju u život. Po bilo kom osnovu. Koji god osnov se njima pojavi, evo ih. Znači, Ana Mihaljica je bila njihov predmet posmatranja zbog toga što je bila u razvodu, što je imala maloletnu decu, i što kad imaš maloletnu decu ne možeš se razvesti bez mišljenja Centra socijalni rad ili bez uticaja Centra socijalni rad. Oni su to vrlo dobro iskoristili, da li se to, kad se desio taj požar i tako dalje, to sve svi sve znamo. I digalo se, ovo je u stvari izazvalo jedan gnev kod naroda, zato što se radi o 3 deteta od jedne žene, zato što toj ženi apsolutno ne fali ništa da bi ona mogla da podiže svoje sinove. To je bila jedna velika nepravda. I zato što je uz nju stao advokat koji je onako srčano to sve odradio i odbranio. Mislim, to moramo priznati. Znači, pozvali su ljude na protesti, naravno, da mi kao roditelji nestale dece, ko će, ako mi nećemo. Pošteno posmatrajući, nama se ljudi slabo odazivaju na naš protest, ali eto, mi se gled kad god možemo i gdje god možemo i na koji god je protest, mi idemo. Bili smo na protestu, protest je uradio, što bi ja rekla, posao. Bez obzira kako i šta, ipak je na kraju priveden tamo gdje treba, a to je u pravcu da se majci vrate deca. Ja se nisam puno upuštala u taj pravni deo i mislim da ni nemam pravo u to da se mešam. Ja nisam pravnik, ja ne znam te začkoljice da li je to rješenje trebalo biti ranije donešeno ili kasnije, ili je stariji sud, ili je stariji centar i tako dalje. Verovala sam ljudima koji su to radili. Nije samo Bosika, tu ima par ljudi u Senci koji izuzetno poznaju tu materiju. Ja ih ovaj put pozdravljam i oni su ja znam kad se oni umešaju da će se to dobro završiti. To je ono što je bilo dobro. Što nije bilo dobro u celoj toj priči, ali to nije samo kod Ane Mihaljice. To je gdje god dođeš. I kad god dođeš, osjetiš taj neki trulež koji se prenosi kroz naše vreme. Evo, ja protestujem ceo život. Znači, osjetiš da nešto nije u redu. Recimo, šta je mene iznenadilo? Ja se ne bavim ovim stvarima, protestima, organizacijom. Ja sam išla na proteste, ali nisam bila organizator dok se nismo pojavili u bebi aferi.
I kad smo se pojavili u Baby Aferi, meni je bilo to dovoljno da mi idemo na ulicu i da nama ljudi dođu i da tu neki ljudi podrže i mi smo to tako videli, tako lepo. Međutim, to nije tako. To je jedna politička igra, to je jedna u stvari poluga sistema ili ventili sistema na koje sistem vrlo lepo to drži pod kontrolom. Sad smo za te stvari postali doktori. Sad više nema prevare, ali nažalost morali smo i mi naučiti, morali smo i pogrešiti i to smo puno puta pogrešili. Imali smo i mi naše učitelje koji su nas izveli na protest, pa nam zakazali protest, pa nam nabavili razglas, pa nam nabavili, pa mili Bože, kad ti neko tako pomogne, ne možeš da ga pljuješ, je li tako? Međutim, posle se to ispostavilo da je to u stvari sve iz jedne kuhinje. A što se tiče protesta Ane Mihaljice, ja kad sam došla prvo veče, a nisam mislila da dođem, jer sam i rekla da neću doći zbog nekih svojih stvari, ja sam iznenada da se pojavilo neko slobodno vreme i ja sam rekla Mirku, pali kola, idemo za Novi Sad. Još sam pitala, zvala, tamo jeste, još tamo jesmo. A to meni nije daleko, pola sata od Rume i mi smo brzo stigli. I kad sam videla društvo, znala sam koliko je sati. Znači, to su ljudi, mi se već poznajemo, mi se jako dobro poznajemo. Neko je s ove strane duge, a neko je s one strane duge. I čak sam ja jednoj osobi prišla i rekla ovako tiho, šta ćeš ti tu? Mislim, ako si ti tu, ja tu nemam šta da tražim. Međutim, kad čovjek stavi iznad da si došao zbog troje dece i majke, onda se nekako ujedeš za jezik i sam sebe uštineš, izduraš da bi se to što si, zbog čega si došao i desilo. I eto, taj dan prvi bio je solidan protest. Oni su prepodne razvalili vrata, odnosno kapiju koja je nešto provizorno tamo stavljena. Ja ne znam da li ono i bilo ranije. Mislim da je ono sad natavrljeno za ovu priliku. Malo je čudno, ja baš aj sad možda i grešim, a mislim da ne. Kad se prilazi Centru socijalni rad, tu još ima neki zgrada. Lično mislim da se to moglo doći i odande. Oni su na glavnu stranu stavili ogradu, ali mislim da okolo možete i zgradi prići sa svih strana. Tako da, ali taj simbolični čin rušenja ograde i bes naroda je pokazao ono što je trebao i hteo da pokaže, a to je dosta više, dokle više, koliko ćete, koliko vam treba zla da uradite u ovom narodu, da bi narod proguto to sve. Drugi dan smo došli, odnosno drugi put smo došli već lepo organizovani. I mi roditelji i svi ostali, bio je već ozbiljna najava i ozbiljan skup. Međutim, također taj skup je, znaš kako, ja ću sad nešto reći, ja opet kažem, ja ne verujem mnogo u zavere. Svi smo mi u zaverenici zašto živimo u lošoj državi. I svako ima svoju istinu. I svako može o drugom da priča ceo dan. Ali nije to poenta. Poenta je da ti kad kreneš u organizaciju jednog skupa, ti moraš da poštuješ ono ko je to organizovao. A i onaj ko je to organizovao u jednom momentu se curika i plaši. Zato što svaki skup tog tipa preti da izmakne kontroli. A kad izmakne kontroli, odgovara onaj ko je skup zakazao. Znači, bez obzira da dođeš ti i paš sve prozore na zgradi, odgovara onaj ko je skup zakazao. Mi smo to imali u vatrenom krštenju u Loznici, je li tako bilo? Mi smo u Loznici zakazali jedan skup na jednom suđenju u sudu u Loznici, gde je bilo puno policije i bilo i nas po prilici. I jednog momenta jedna grupa roditelja i familije rekla šta ne može, mi smo hteli da uđemo u sud, da prisustvujemo suđenju, oni su nam rekli da ne može, iznutra se čula odluka da je sudija opet odložio suđenje, isto je bila tema vraćanje deteta majice i tako dalje. I roditelji su od besa upali unutra za ovoliko. Znaš koliko je falilo? Falilo je, ja mislim da nikad nije, čovjek se ne plaši zato što te nosi masa, jel? Masa te nosi. Nemaš šta više, gotovo je. Jedan je naš roditelj zgrabio zastavu, pa uzeo onaj štap od zastave, pa je tako silovito udarao u pod, pa to bilo glasno, čulo se.
Nije on nikog tuko, nego je onako proizvodio neki zvuk. I tu se uskomešala policija i tog momenta su neki naši ljudi i naši roditelji prešli na stranu policije. Da ti vidiš taj moment, to treba pisati knjige, čovječ. To su oni koji su s nama, a nisu naši. Znači, odjednom oni iza kordona. Kako si ti prošao, a mi ne možemo, jel? Kako si ti prošao tamo, a mi ne možemo? To je bilo vrlo zanimljivo, samo što mi roditelji bismo navikli na sva zlo svih vrsta i mi to smatramo jednom vrstom humora. Ovo je čist Radoje Domanović što se u Srbiji dešava. I, međutim, tu je bilo koškanje, vikanje, vatajte ih, ne dajte ih, držite ih. To je bila jedna ružna scena u sred suda. I onda je, mi dolazimo ponovo za nedelju dana, ono jedno, recimo 2000 policajaca. Recimo, to je toliko bilo puno, babe, stigle babe i policije. To je tako bila jedna ružna scena, da mi nismo mogli da, mi smo se valjali od smeha. I oni su bili vrlo ozbiljni na zadatku i tako dalje. Onda smo mi shvatili da smo mi po prilici opasni. Pazi, opasni kada je tolika policija stigla. I to je nama delovalo vrlo zanimljivo. Jest da sam ja išla u policiju da dam izjavu i da su mi pretili krivičnom prijavom. Ali sam se izvukla samo, mislim, zbog toga što nije bilo doticanja i što niko nikog nije ni pipno. Ni mi njih, ni oni nas. E, zato kažem, to je se desilo u Novom Sadu. U Novom Sadu taj drugi protest je odjednom postao kao tribina, ne znam čega. Govornici, izuzev onog mladića što je govorio srce, Johanovo srce, što vodi jedno udruženje iz Novog Sada. On je onako malo govor održao, ostali su bili vrlo mlaki, a ja sam taj dan spremila recitaciju. Nećete verovati, i to Stojanka majka Knežpoljka, prilagođena Mihaljici. I pomislila sam u sebi što sad ja više da pametujem, da držim, valjda je svima jasno da to ne treba više da se radi, ne volim da se ističem i tako dalje. Rekao, odreci to, ako me budu tražili, odreci to, ja ću tu pesmu. I kad smo došli, narod je nekako, ajde Ana, ono mlako, ajde Ana, vidim ja da je to mlako i vidim ja da oni misle da ću ja njima dići moral, da ću ja biti tu neki faktor i ja reku, ajde, ne mogu sad, ajde je, ako smo došli na protest, onda treba da protestujemo, nećemo se štrikati tu sad, jel? I ja priđem i pitam gospođu koja je sebe proglasila za šefa protesta, pitam kad je ona najavila pauzu, znači ne da remetim njen spisak govornika, oni su se izređali i ona je rekla pauza. I ja sam pitala, ali mogu ja pre pauze da odrecitujem jednu pesmu, to je bio cilj. Ona je meni rekla, ne može. E sad, sam takav čovjek, meni kad kažeš ne može, moraš reći i zašto ne može. Ja prihvatam da ne može, ali zašto ne može, jel? Možda vreme, možda prostor, možda ja ne znam da recitujem, ja ne znam šta je razlog, ali zašto ne može, jel? I onda je ona meni rekla, ne može, i gotovo. Dema od toga, ja sam se vratila među raju i rekla, ne, neću govoriti, međutim, zašto? I onda sam ja prišla gospođi koja je njen zamenik, koja je isto organizator, i pitala, jesi ti slažeš s ovim što je ona rekla sad meni? Kaže ona, ja ne odlučujem, ja tu moraš nju pitati. Pa tek sad mi je postalo zanimljivo. Da, tek mi je sad postalo zanimljivo, sad moram ići pitati. I naravno da nisam pitala i ovaj čovjek Johanovo srce što drži taj, i on isto tako sleko ramenima i tu je nastalo neko koškanje i neke reči, ovi odavde viču zašto ne može, ovi viču ne može, i ljudi su to čuli i eto, ajde da ne može i ne može i ne mora, ajde. Ali to je dalo jednu notu svemu tome, dalo je notu da nije cilj da se kaže, nije cilj protest, nije cilj da se zaustavi i druga deca koja će biti oteta od roditelja, nego je bilo nešto drugo cilj u čemu ja ne učestvujem. Znači, ja nisam iz te firme i meni je tu pristup zabranjen.
Pozdravljam to i ponosim se što nisam u toj firmi. To je to. Znači, što se tiče protesta, protest je dao rezultate, ne protest, nego i to što je radio advokat i to što smo mi po mrežama pisali i što je bilo. To najviše je uticaj onog prvog dana kad je narod, ali ono nije bilo ni najavljeno ni kontrolisano. Ono je se ipak samo desilo. Eto, mislim da je to po meni. Međutim, vidjet ćemo dalje kako će to ići, to će biti jedna borba i dalje, nije to kraj, ali je prva runda završena. Šta mi je rekao gospodin Pašanski o svemu tome i... Da, ja sam danas došla da ispričam nešto, moram vam podeliti ovo s vama, veoma je važno, pogotovo u našoj borbi. Pre toliko godina, kad smo mi razmišljali kako i kuda, svesni smo bilo da ulazimo, mi ipak tražimo našu decu i znali smo da to je jedan trnoviti dugotrajan put, to smo znali. Znali smo da će biti jako teško, ali nismo baš znali kud i kako. Nismo baš znali, više nas je vodio instinkt i želja. I onda sam ja jedan dan kod mene u Rumi okupila ljude i bio je i profesor i pitali smo ga, vi imate iskustva, vi se bavite s tim i protiv i za, već godinama, ceo svoj život, na kraju krajeva, on je doktor, on je stručnjak za ta društvena zbivanja i za te događaje u društvu. Šta vi nama kažete, imamo li mi neke šanse? Kako će ovo sve da izađe? Mi smo... bez podrške, bez novaca, bez politike, mi smo obično, eto, neke majke, mučenice, sa slabim partnerima ili razvedene ili tako dalje. Znači, zamisli sad, jedna grupa majki reši da krene u neku borbu, pazi, ovo je borba sa sistemom, ovo je borba sa velikim problemima koje je sistem napravio. I sad ja njega zamolim da on nama pomogne i da on nas malo nauči, jer mi to ne znamo. I kaže, on treba mu vremena. I uzme on neki nedelj, dve dana, ne sjećam se koliko je to trajalo. I kaže, on meni javi da je spreman da nam ispriča šta nas sve čeka i kako će se to sve razvijati. I može kada, beše nedelja, subota, kod mene opet u Rumi na ručku. I sad scena. Velik sto, nas desetak. I ja supa, meso, kolači, sve po redu, nedelja. I on raširi ovako velik papir, malo smeta taj njegov papir tanjirima, supama, ali on je uporan, on je čovjek od nauke. I on kad je to raširio, to je bio grafički prikaz, bile su one kućice. To je on sve flomasterima obeležio u bojama kretanje naše borbe i tako da. Čovjek zna, nema tu šta reći. I kaže on ovako. Kaže, iz početka će vam se jako smijeti. Svi će vam se. Prvo će vikati da to nije istina, da vi babe, da izmišljate. Pa će vam se onda smijati, bit ćete im jako simpatični i zanimljivi. Pa će se onda malo uozbiljiti. Pa će onda na vas poludeti. To je trenutak kad će već biti kasno da se s vama obračunaju. To je trenutak kad više neće znati šta s vama da rade. Znači, da li vas kažnjavati, da li vas demantovati, da li vas zabraniti ili vas pustiti. On je tu nama čak ispričao jedno, dve, tri priče iz istorije o nekim događajima koji se apsolutno podudaraju našem, ali sledi sad ono najslađe, kaže on meni, pošto... ja najviše pitam i najviše zagovaram to njegovo. On kaže meni, Ana, ovo je veoma ozbiljno i nemojte se smijati. A mi se cijelo vreme šalimo na račun tog njegovog zapisa. Mi tu je dono zapisa, smo gotovi. Znači, mi se cijelo vreme šalimo na to. Zašto? Da razbijemo tu atmosferu i da izbacimo taj strah. Mi strah nemamo. Niti smo ga imali, niti ćemo ga imati. A on kaže, nemojte se smijati, stvar je vrlo ozbiljna. Ti ćeš, Ana, doći u situaciju da ćeš prodavati, da će ti pričati o tebi, da prodaješ decu, da
trguješ decom, da si svoje prodala, da sve najgore o tebi prema deci. E to je, kaže, zadnji stadion koji je blizu vaše pobede. Šta znači pobeda? Znači rešavanje bebi afere. Ne mislim moja pobeda, nego rešavanje bebi afere. A e, sad kad je on to izneo, ovi su se svi ozbiljili. Jer on je rekao, ti ćeš Ana, znači ovi su svi mene ovako pogledali kao u smislu, joj Ana, kroz ćeš proći, pa bolje nemoj, kud se upuštaš, pa znaš ti šta to znači, pa kad ti neko legne takvim rečima na grbaču, teško se oprata i svega toga. A ja sam se na to nasmejala i rekla njemu, pa dobro, profesore, nije fair. Vi muškarci se svi na ulici okrećete za mladim ženama. A kad babe dobiju taj epitet, vi odmah nas sažaljevate. Pa šta onda, i ako se to desi, nek se desi. Ja se ne plašim, ako je to put koji ja moram proći, proći ću. On je to rekao, kaže, kad dođete do tog stadijuma, tu je blizu kraj. Ja sam dočekala na protestu Ane Mihaljice ispred predsjedništva. Mi smo otišli na kafu, na kraju uvek idemo nas neki 20-30, spojimo stolove. I čovjek ovako s kraja stola kaže, znaš šta sam čuo? Da ti imaš 10 firmi za prodaju dece. Ja sam vrisnula od radosti. Bravo, evo nas, na kraju smo. Bebi afera izgleda i očigledno prilazi kraju. To je vidljivo sa svih strana. Kako će pojedinci tu proći, ja ili neko drugi, to uopšte nije važno. Važno je da se deca nađu i da se to završi. Plus toga, i tad sam rekla i sad i sutra, ja se neću zapošljavati, ja neću praviti karijeru, ja ne idem u mladost, ja idem u grob, da li ću otići s ovim ili s onim, uopšte nije bitno. Bitno je da se deca nađu i da se to nikad više nikom ne desi. Da sam prodala svoje dete, i to je jedan rekao, rekli su da sam, kako je rekao ovaj čika, zadnji Batman, što ga ja zovem Batman, on je rekao da sam neki lažni borac za ljudska prava, a na protestu Ane Mihaljice, koji je usput rečeno on organizovao, na tom protestu sam htjela da kažem, ne htjela, nego radila zato da Centar za socijalni rad pobedi u tom sukobu. I tako neke, ne znam ni da ponovim, veruj mi da ne znam ni da ponovim. Cilj svega je da se nađu deca. Cilj svega je da se deca ne prodaju i da deca ostaju u svojih roditelja. To je cilj ciljeva. I zato ćemo raditi, pa kako ćemo proći, usput proćemo. Ali, eto, profesor je predvideo moj put i mogu ti reći da je sve pogodio. Sve. Stranci su bili kod vas i preuzeli bebi aferu. Šta to znači? Šta nam to donosi zapravo? Pa vidi ovako, bebi afera traje jako dugo, nekoliko decenija. I kogod malo je čuo nešto, zna da mi jaučemo i lelećemo i molimo i napadamo i tužimo i žalimo se, idemo po televizijama i to traje. I to, od svega toga, to je prešlo u jedan lep reality show, gdje se na nas gleda kao na neke mučenice koje su nešto preživele i nije dalo neke rezultate. Ljudi koji su to radili i ljudi koji to i danas rade nemaju strah da će odgovarati sa ovakvim sistemom pravosuđa, sa ovako postavljenom državom. Ja sam to najavila, ima već nekoliko godina, mi smo čak i bili u inostranstvu nekoliko puta, mi smo tražili pomoć sve što može da pomogne. Od naših ljudi do stranaca, do organizacija, do sudija, tužilaca, izvršitelja, privatnih detektiva. Nemojte zaboraviti da smo mi samo organizovani, da nas niko ne finansira i da mi nemamo milion dolara da platimo da tu dođe neki Elliot Ness i da nešto rešava. Mi to sve ne možemo. Povodom toga, pre jedno, pa ima jedno možda dve godine, javili su se strani naučnici koji su izrazili želju, jer su čuli, oni su čuli o zločinu na prostorima bivše Jugoslavije, izrazili su želju da dođu i da oni to sve ispitaju i istraže.
ono u domenu nas, našeg udruženja, znači naši roditelja i tako da. Neće oni ići naravno po ulici i vršiti ankete, ali ono što mi radimo i što smo mi prikupili dokumenta svoja, lična, i što mi znamo da im to predočimo. Dugo smo razmišljali, malo smo i mi njih kontrolisali, istraživali kao što su i oni nas, verovatno, i došli smo do zaključka da mi nemamo što da izgubimo. Mi bukvalno nemamo što da izgubimo. Naša je želja da se o ovom zločinu čuje ceo svet. Ovo je zločin malo specifičan, jer je ovo zločin koji je država uradila svom narodu. Ovo nije uradila tuđa država, ovo nije u ratu. Ovde nemamo taj front i nemamo te neprijatelje. Znači, oni su došli, bili su kod nas 7 dana, radilo se neki dan i 20 sati dnevno. Smenjivali su se roditelji, 32 roditelja su ispitali sa svom dokumentacijom. Mi smo odabrali specifične slučajeve po prostoru i vremenu. Znači, kad kažem po prostoru, znači od Bosne, Hrvatske, Srbije, jel, po vremenu od 60 neke smo krenuli pa smo došli do 2018. Znači, kroz vreme i kroz prostor smo izneli to sve. Oni su nam rekli sledeće, da su ovde naišli na nešto što nikad čuli ni videli nisu. Da je to zločin veći razmera nego što su oni zamislili. Pokupili su sve što je trebalo za definisanje zločina. Zločin je dobio ime, ja ga ne znam na pamet, dugačak je, juče je javljeno ime, naučno ime. Oni pišu naučni rad koji može da bude osnova za sve buduće tužbe i za buduće odluke koje budu se donosile po tom pitanju. Naučni rad će biti prezentovan u svim državama i bit će dovučen i do Ujedinjenih nacija. Ja imam želju koja ne znam da li će se desiti, jer ne volim da maštam, recimo za sada 50%, da se održi kongres u Beogradu otete dece i da se na tom kongresu to pročita. Što oni budu radili? A i to u Beogradu u hotelu. Ako budemo uspeli to da organizujemo, ako ne, završit će se na nekim medijima, konferencijama i tako dalje i bit će puno putovanja po inostranstvu gde će se to prezentovati. To je tim od 3 doktora nauka i ja. Znači, naš četvoro smo u tom timu. To su kriminolozi, sociolozi, kriminalisti, ljudi koji se u to razumeju. Mi smo tu bili da im pružimo prvo prostorije, drugo. Mi smo ih i ranili. Zašto smo ih ranili? Zašto nismo hteli da gube vreme, da odu pa da se vrate. Treba sat vremena, 2 sata treba za ručak. Ovako su jeli i slušali nas i pokazivali smo im papire. Mi smo njih napunili sa podacima, recimo, jedno petinu onoga što mi znamo. Nismo mogli više za tu nedelju dana, jel? I sata u sat, sa prevodiocima, bili su prevodioci, jer oni ne znaju srpski i tako dalje. Izaći će, koliko ovih, za par dana, izaći o tome dokumentarni film gde će biti otkrivena njihova imena, a iza toga ide još jedan video gde će biti majke i oni, jer sve smo slikali, sve smo spremili, i video i audio materijal, i posle toga naleto kad se objavi taj naučni rad, on izlazi naravno i na Wikipediji, na sve strane će izaći. Posle toga nikada više niko neće smeti da kaže da li se to u Srbiji desilo. Jer to će biti potvrđeno da se desilo. Znači, to je pečat na to pitanje. A ne da li je moguće da se to desilo. Ne, da li je moguće, to se zaista desilo. I to je veći razmera nego što mi i pričamo. Eto, to je što se tiče stranaca za sada toliko. Znači, nema tajni.
Ja sam lično presretna, samo da kažem, oni su imali gomilu pitanja, uvek postave zadnje pitanje je bilo imate li poruku narodu koji ovo bude slušao i čitao. Svaka majka je rekla sljedeću poruku, ali mi se nismo dogovarali, zaista nismo, pustili smo da to ide tako spontano. Svaka je majka rekla želim da o ovome čuje ceo svet. To je poruka bila i oni su nama obećali ili dali džentlmensku reč da će dati sve od sebe da se ovaj zločin nikad ne zataška. Znači, to je nešto što smo mi preživeli i što mi sada živimo. Zanimljivo je da je zadnji slučaj duboko u noć, zadnju noć bio slučaj iz 2018. godine. A to je Banja Luka. Banja Luka 2018. dve majke, jedna je bila, jedna nije, dve majke su otkopale grobove svojih beba preminulih navodno u porodilištu u Banja Luci 2018. godine. U jednom grobu je bila Coca-Cola, flaša Coca-Cole i jedna petna kost i pet pršljenova. U drugom grobu je bilo isto tako par koščica. Ostalo je sada, pošto je ovo sad, ovaj drugi deo nije završen, sad se radi, to je radila sudska medicina i oni u Banja Luci, ona je imala nalog za ekshumaciju i sve to je išlo kako treba. U drugom grobu je konstatovano da to nisu posmrtni ostaci njihovog deteta, rađene DNK sa roditeljima. U prvom grobu je konstatovalo da ta koščica petna i to nije od tih roditelja. Ali, svi veruju da su to kosti od istog deteta. Da je jedno dete malo stavljeno vamo, malo stavljeno vamo. A njihove dece tu nema. To je jedno jezivo otkriće gdje majka posle 5 godina plakanja na grobu i nošenja sveća konstatuje da njeno dete tu ne leži. To mislim da li treba da kažem šta je to. To mislim da to normalnom čovjeku ne treba ni reći. Ali to sad otvara jedno drugo poglavlje, a to je šta uopšte leži u tih grobovima. Da li je moguće da su tu oni delovi i zamrzivača koje su roditelji nalazili. Šta se tu dešava? Danas su mi javili da javni tužioc, gledajući film dokumentarni koji je izašao sad u ponedeljak, traje sat vremena, zove se Gde je Sara, da javni tužilac iz Sarajeva podigao optužnicu i traži rešavanje slučaja Sare. Da li će oni to sad ozbiljno raditi ili će se igrati kao što se i naši igraju pa zataškati, to ćemo vidjeti. U svakom slučaju, majka koja je to radila je bila kod nas u Rumi i predala je strancima svoju priču i svoj događaj. Oni su sve upisali, ja mislim da je samo njen slučaj na desetine strana otkucan. Znači, eto, to su ti stranci koji su došli. Ja ih pozdravljam. Svakog onoga ko nam bude pomogao, meni je žao, posle toliko godina, da od naših niko nije prstom mrdnuo, neće da otvore arhive, neće da stanu pred majke i da kažu doživljavamo blamaže na sudovima i na tužilaštvu, doživljavamo velike blamaže, velike laži. Jedna od laži je, dolazi čovjek koji je preuzimao leševe, kaže i to besplatno, besplatno i sahranjivo, hoće iz hobija da i besplatno sahranjuje, inače vlasnik pogrebne prodavnice, izjavljuje na sudu, ja sedim ovdje, on sedi tu. I on ustane i kaže, jer ovo je pitanje, pa gde su, kaže ovo krematorijum, pa gde ti je taj krematorijum kad ja znam da tu u tom gradu ni danas nema krematorijuma. A ne pre 23 godina. Nema krematorijuma. Kaže, ima na kraju hodnika, u bolnici, na kraju hodnika u jednoj prostoriji. To izjavi i ostane živ pored mene i sudija to upiše u zapisnik i to se unese u zapisnik bez mozga da se proveri u 5 minuta da taj grad nema krematorijum, da ta bolnica nema krematorijum, da su ti leševi odleteli, dobili krila i odleteli.
Znači, eto, to je jedna vrsta sprdnje roditeljima na tim nekim događajima, sudovima, tužilaštvima i tako dalje. To u stvari u Srbiji odavno nema. Štazi, UDBA i KGB. U nekom emisiji smo malo razgovarali, o tome načeli smo već tu temu. I koja su vaša najnovija otkrića po pitanju toga? Koje su sve službe upletene i šta možemo očekivati u narednom periodu? Pa vidi, znaš, kad nešto toliko predano i toliko dugo radiš, onda jednog momenta samo se počne sklapati. Znači, saznaš ovde, saznaš onde, saznaš. To ovi naučnici koji se bave istragama, oni to i znaju. Oni kažu kad jedna vest dođe sa tri strane, to se smatra naučnom istinom. Znači, ako je troje ljudi s tri strane, ne sjedne. I onda nisam ja to sve, nismo mi to znali, mi smo to radili po instinktu. Znači, skupljali smo svaku informaciju i jednog momenta stigla je vest da je jedna profesorica, doktor nauka u Berlinu, ja nisam ponela, nisam znala da će o tome pričati njene knjige, ona je izdala tri knjige, jedna se zove Gde su nestale bebe, ko je krao bebe i nešto oko nađene dece. Znači, potpuno ista priča kao i kod nas. Toliko je ta priča ista, mi smo te knjige preveli, prvo smo ih dobili, pa smo ih preveli. Ona je knjige napisala na osnovu otvorenog arhiva Štazija u Berlinu. Znači, to je ono što ovde se nije desilo. Znači, da UDBA otvori svoje odaje, pa da kaže u petak od toliko do toliko, izvolite Ana, ako vas nešto zanima, ili Marko, ili ko hoće, izvolite, uđite, plate kopiju papira. I, znači, oni imaju kilometre, kilometre polica na kojima se to nalazi. Žena je na osnovu dokumenata Štazija napisala knjigu u kojoj se da zaključiti da su tajne obaveštajne službe istočne Nemačke radile potpuno isto ono što se radilo kod nas. Ali potpuno isto, sa istim rečima, istim rečenicama. I oni su bacali decu u furlane, i oni imaju iste dijagnoze, i njima je rečeno da su deca naprasno umrla. Niko nije video leš, niko nije video dete. Ona je, samo što je ona otišla korak dalje i dala je objašnjenje kako su se regrutovali lekari, ginekolozi u redove Štazi službe. Kako, gde su birani, po kom kriterijumu i iznosi njihova imena, kad je koji postavljen i tako dalje. Znači, potpuno ista priča. Ja sa istim dijagnozama, potpuno iste dijagnoze mi imamo. Sve potpuno isto. Ima jedna rečenica, pazi, nama je rečeno, kaže doktor, jedan nama, majkama, kaže, bebe do kile se ne sahranjuju. Gdje to piše? Koji zakon tumači šta je do kile, šta je preko kile? Čovjek je čovjek, mrtav je mrtav. Ili sahranjujemo, ili na kraju kraja što se tebe tiče. Što se tebe tiče ako hoće roditelj da sahrane svoje dete, jel? Ali to isto piše kod Štazija. Isto to. Znači, to su neke... I onda je još jedna specifičnost. Gde je arhiva? Poplava. Potopila poplava. Kao i kod nas. Gde je arhiva? Poplava. Znači, potpuno iste reči i rečenice ona iznosi primere, ona iznosi dokumenta, ona iznosi imena ljudi, imena lekara, imena roditelja i eto, do sada je žena napisala tri knjige. I sad se postavlja pitanje uloga Štazija u Jugoslaviji. Ja? To je osnovno pitanje. Na to moje javno pitanje, pošto ja sve radim transparentno, odgovori meni moj najbolji drug iz Beograda, kaže, Ana, Bože, pa ti ne znaš da je na Dušanovcu bila zgrada od 15 spratova u kojoj je Štazi, odnosno, zvala se spoljna trgovina istočne Nemačke. Spoljna trgovina, 15 spratova. Da bi ambasada istočne Nemačke bila negdje na Slaviji, neka trošna kućica, ali je ta zgrada za eksport i import
bila na Dušanovcu na 15 spratova ispod i valjda bila robna kuća u prizemlju, a gore su bile njihove kancelarije. Ja ti mogu posle emisije pokazati, imam u telefonu tu zgradu. Ali on je meni rekao da su oni kao deca koja su živjela u tom kraju znali da je unutri štazi, bežali su tri kruga odatle. Aj sad, postavlja se pitanje da li neko mojih godina, ja imam 70 punih, pamti da smo mi u svom životu imali neki artikl koji je stigao iz istočne Nemačke. Ili da li je neko u firmama gdje smo radili radio trgovinu sa istočnom Nemačkom? Ja nikad. Niti sam čula za neki proizvod, niti smo radili. Čemu onda ta tolika zgradurina? Šta se tu dešavalo? Pogotovo što su sva naša deca završila u Beogradu. Meni su čak rekli iz Sremske Mitrovice da je moja mrtva beba ošla u Beograd. I ide sad vrh svega da su roditelji u Beogradu na sprovodnici Leša imaju udaren nemački pečat koji na kom piše Infiber. Aj sad da ne znam nemački. Znači piše isporučan. Znači, pečat nemački na sprovodnici Leša piše isporučeno. Mi nismo dugo znali šta znači ta reč. Već 20 godina roditelji spominju taj pečat. Mi nismo znali, ali sad kad se to sve tako malo, pogotovo što se otkrilo da je kompletna afera beba i u Rusiji, da je u Gruziji pukla bebi afera, da ima neka Ana Pejić koja to otkriva, da je spojila skoro dve bliznjakinje, da je CNN objavio jedan veliki film o bliznjakinjama koje su se našle, da su, znači potpuno ista priča, imaju kanal Ždimenja, zove se Čekaj me, imaju emisije uživo gdje se spajaju ruski roditelji i ruska deca koja su odnešena od njih. Odnosno, tako da se to ne može drugčije reći, to će verovatno neko detaljnije uraditi sa onim što mi raspolažemo i još će više nabaviti. Ne može se drugčije to reći nego da je to bilo pod jednom šapom, pod jednom komandom i pod jednim poslom. Jer toliko sličnosti, pazi da je to sad redovna pojava, da ti uđeš u bolnicu i da tražiš, recimo majka ima dva blizanca, jedan su joj ukrali, jedan su joj dali. Ona uđe u bolnicu i traži dokumenta za dete koje je ukradeno i dobije pismeno da je potopila poplava. Pukla cev od vode i potopila baš taj predmet. Ona ode ponovo, kroz neko vreme mi je nagovorimo i traži dokumenta za ovo drugo dete koje je kod nje kući. Znači, djeca su rođena istog dana, istog sata i verovatno su i dokumenta u istom registratoru jer nose broj za brojem i verovatno ako je ovo potopilo ne može ga pregraditi pa da ne potopi ovo. Oni joj daju kompletnu dokumentaciju, čak i daju i koliko je potrošeno najlon rukavica za njen poraće. Znači, a za ovo nema. Znači, to smo našli u njenoj knjizi, to smo mi preživali. Ne može da bude toliko isto. Znači, to nije normalno i to nije redovno. Znači, to je jasno kao dan, ja sam mnogo puta to rekla na televiziji, ako ti odeš u Negotin i dobiješ isti odgovor u bolnici kao što si dobio u Subotici, onda se jasno može reći da je to iz iste kuće stigla komanda. Nema druge. Otkud sad svima da padne na pamet da odjednom poplave? Ja, jednom smo čuli da je u Zrenjaninu arhiva bolnička se nalazi na tavanu. I to na tavanu je, ja se obradovala, rekao, dobro je, sad neće biti poplave. Mislim, nema cevi gore za vodu i to. Ja pošaljem majku, života ti piši zahtev da vidimo šta će oni da odgovore. Oni kažu, bila poplava, odnela ti papire. I sad mi njima pišemo ponovo kako poplava kad nemate cevi za vodu na tavanu. Kaže, puko crep, kiš padala i poplava. Znači, to je tako laganje i to je tako manipulisanje s nama bilo. Za sve ove godine mi smo u principu zadovoljni zato što je narod saznao, zato što se sve više to otkriva, zato što su ljudi sve
ljući i odlučniji da nađu svoju decu i da to sigurno neće se završiti na svemu ovome. Ali da je povezano, jeste. Vidjet ćete da jeste. Ti znaš, Marko, da mi malo idemo napred. Doće ovi što idu, doće oni svi. Citirat će oni to, ali eto, za sada je to toliko koliko ja mogu da kažem. Jasno. Dobio sam nedavno i komentar od Saše Boravića po pitanju vašeg sastanka o kome ste pričali kod mene u emisiji i koliko sam razumio nije baš bio potpuno iskren u svom iskazu. Kako vi to sad objašnjavate i šta zapravo nije rekao kako treba? Pa vidi, dobro je rekao da je sastanak bio, to je dobro. I da ko je bio na sastanku za njih dvojicu, to je dobro rekao, aj dobro, nije morao nas da nabraja, nas je bilo pet. To je dobro. Dobro je što je rekao da smo pričali o parama i to je tačno, ali ne tako. Pare su ponuđene za naše izbore, a ne za posle izbora iz budžeta. Znači, pričali smo za naše izbore, to je dobro rekao. Odnosno, taj deo novca je samo rekao da ja nisam dobro, ja sam jako dobro razumela i ja onako kako sam rekla prvi put u tvojoj emisiji, sad mogu da ponovim od reči do reči, znači tako je bilo, pare su ponuđene za naše izbore. Što se tiče onoga što nisam, mislim da je on rekao da ja nisam dobro razumela ili da sam pogrešno protumačila. Da sam ja mislila da su to pare koje će se posle dobiti iz budžeta. Mislim da se 3 miliona evra ne dobija iz budžeta za 5 poslaničkih mesta koliko je tada nama ponuđeno. Nama je ponuđeno 5 poslaničkih mesta. Znači, nama je to sve ponuđeno pre izbora. Da li bi to izbori potvrdili ili ne bi, ja to ne znam. Ja pričam šta je bilo za stolom. Znači, mislim da taj deo nije spomenuo. I ono što je njegov kolega, ne želim da mu kažem ime, i neću da kažem ni da je doktor, jer se doktor tako ne ponaša, taj njegov kolega je rekao šta je rekao, a ja sam tačno razumela ono što je on rekao, znaš. U čemu je problem naš u Srbiji, malo sam rekla na početku. Ti sada, ako ja tebi kažem da se nešto desilo ili da neko bio tu tebe tražio ili da je neko poslao tebi čokoladu, šta to znači? To znači da ti je neko poslao čokoladu. Ali, sad ide ono, a zašto, a ko, a šta stoji iza toga, da li si ti dobro razumeo, da li je to čokolada, da nije to ovo, da nije... Znači, možemo da napravimo ceo film o tome. Ista je to priča i sa ovim. Znači, njegov kolega rekao na moje pitanje, a deca, šta ćemo sa decom, sve smo se lepo dogovorili, dobit ćemo političku kampanju, dobit ćemo ta 3 miliona za kampanju, za političku kampanju, a ne posle kampanje, dobit ćemo 5 poslaničkih mesta i naše je samo da se smeškamo. Ja pitala, on je odgovorio da se smeškate i na moje pitanje, a šta ćemo s decom? Njegov kolega je odrekao, to zaboravite, decu i onako nećete naći. Znači, to je bio kraj. To je bio kraj moj s njima, a to je bio izgleda i kraj između njih dvojice. Tako da, naravno da je to nas razžestilo, mi tražimo samo jedno, a to su deca. I sve ovo što smo do sad i muljali i pogrešili i ušli u politiku i nismo ušli u politiku, sve što smo radili je u svrhu dece. I ja se ne kajem što smo mi to uradili, ali i neki put i negativna reklama je reklama. Znači, ipak se ova priča raširila. Ipak je ova priča došla do svakog uveta. To je ono što smo mi hteli. Mi nismo bili nikad na RTS-u, pa da ti možeš za po sata da pokriješ Srbiju. Mi se vučemo, mučimo odavde donde godinama i... Za mene je ovo uspeh, ljudi su čuli. E sada, što oni misle da ja nisam dobro protumačila, ja samo tumačim onako kako je rečeno. Ne drugčije, ne iza, ne ispred, tako kako je rečeno. Šta znači rečenica? Decu zaboravite, decu nećete nikad naći.
Šta znači ta rečenica? To, ništa drugo nego to. Ako on misli da to znači nešto drugo, o mom blanu ili ne znam šta, nek se izjasni. Ja znam šta je on rekao, on je rekao to. Meni je žao što je on to rekao, možda je to njemu izletelo, o tom možemo da pričamo, može on i da se izvine, i to možemo da pričamo, ali ne možeš reći da mi nismo dobro razumeli, mi smo to jako dobro razumeli i tu neću da, to više neću ni da ponavljam, neću ni imena da im govorim. Svako ima pravo na svoj put i neka svojim putem ide, ali na naš put neće stati. Kogo stane na naš put, mi ćemo ga proći. Znači, ne može nas zaustaviti, zato što je ono što nas vodi jače od svih prepreka koje se pojave ispred nas. Od svih prepreka. Mi ne vodimo računa o tome kao rejting, pa što će reći ovaj, pa što bi briga, ne kažeš ko što hoće. Nek piše, brate, ceo internet. Rekao na početku, rekao je profesor, šta će se sve desiti. Pa nek se desi. Samo nek nam otvore arhive. I neko jedno tamo piše, tamo sve piše. Tamo piše ko su oni, ko sam ja, ko je on, pa nek nam otvore pa da vidimo. I to nismo mi pisali. To su pisali neki analitičari dana, petak, 13. Bio, uzo, jeo, došao, ošo, ukro, ne ukro, prevario. Sve to tamo piše. I onda, to je tako lako, otvoriš arhive i sve rešiš. Sve dileme rešiš. Nema potrebe da izmišljamo. Nema potrebe. Koja je po vama razlog što se oni rastali svojevrsno, Nestorović i Borojević, i čak i spomenuo da nije ni u kumovskim odnosima sa Željkom Mitrovićem. Kako objasniti to i koja je vaša poruka za kraj? Ne bi vas više ništa pitao. Palo bi na pamet. Jedna izreka kaže, ako smo mi braća, nisu nam sestre kese. Nisu nam kese sestre, znaš. Izgleda da su oni braća, onda su oni po sestrama, a ne po... Šalim se, naravno. Ko je s kim kum, nije ni važno. Važno je sljedeće. Mi kao narod, kaže, nađi dva čovjeka da mogu nešto da izguraju, a da se ne posvađaju. Mi kao narod imamo taj usud u sebi da ne možemo dogurati do kraja. I ja sama u ovoj mojoj borbi sam toliko želala da imam nekog sa sobom koji će biti sličan, razumeti, tako da. Pa se pojavljuju, dolaze, odlaze. Imali smo i mi svojih uspona i padova. Ali, moje lično mišljenje o njih dvojici glasi sljedeće. Ja, bro, tako vidim stvari. Možda ja ne vidim dobro. Ali imam pravo na svoje mišljenje i na svoje godine i ne može mi niko ništa. Znači, imam na to pravo i to branim. I drugom dajem to pravo. Mislim da je to kod njih krenulo lepo. Krenulo je kao ortaci, jel? Jedan je bio proizvođač para, a drugi je bio organizator para. I to je dobro išlo. To je dobro išlo. Išli su na preglede, bili su i skupi pregledi i dešavalo se svašta nešto i postigla se neka popularnost. Jer ti bez marketinga nema biznisa. Jel? Išlo je to njima dobro. E, onda su se razišli. Ja mislim da su se razišli. Znaš u čemu je problem? Vidi sad, Marko, ja sad opet kažem, pokušavam da kažem, a da ne uđem u onaj mulj rekla kazala. To je nešto što mislim da ne treba niko. Vidi, Marko, ako ja sad rešim da od tebe napravim filmskog glumca u Hollywoodu, recimo, jel, mlad dečko, ima talenta, ima vizije, ima pogleda, ali ti moraš mene da slušaš. Znači, ako me ne budeš slušao, ti ćeš doći, dovuću ja tebe do pred vrata. Alešuće. Kad ja budem videla da je to tebi udarlo u glavu i da ti misliš da si ti pred Hollywoodom zato što si Marko, a ne razumeš da sam ja u stvari Marko, a ti si samo ideš ispred mene, e onda jednog dana kad ti budeš to tako mene pogledao, ja se samo izmaknem i kažem, Marko, vreme ti je da ideš kući. Tamo javim nekim ljudima da nismo dobro procenili, da... Ne, da, nismo dobro procenili, ja imam nazad. I
Mislim da se to desilo i u njihovoj organizaciji. Oni su fantastično krenuli napred, ali onaj ko je to sve osmislio nije mogao da dovede projekat do kraja, jer onaj ko je to trebao da sluša, nije slušao, udarlo mu u glavu slava i tu sad nema mira dok se to ne izduva. Tu sad nema mira, to sad mora da prođe svoju fazu uspona pada i razočarenja i tako dalje. I to u stvari treba vreme. Vreme će pokazati ko je vjera, a ko je nevjera. Ali boj ne bije hladno oružje, nego boj bije srce u junaka. Jasno. Hvala puno na vaše vreme, gospođo Pejić, naravno na svemu što radite. Nemate neku poruku za naše gledalce za kraj? Da. Ili ovo bila poruka? Da. I to je bila poruka i samo da dodam za ovu devojčicu što straši. Mnogo slušamo u zadnje vreme, mnogo slušamo, novinari rade istrage, narod navija, odlučuje, zaključuje i tako dalje. Znači, to nije dobro i to verovatno nije tako. Samo ću vas setiti male Tijane. Kad je Tijana nestala od Jurića ćerka, kad je ona devojčica nestala, slične su priče išle. Mislim da to nije ni scenarij, da to tako narod po nekom algoritmu tuče. Išlo je ko je on, s kim je on posvađan, to je njemu neko zbog neke ange frange poslova, pa dete, pa se umešali. Znači, prvo, tako i sad idu. Idu kalkulacije mama, tata, ujak, ujna i tako dalje. Ja se samo bojim da to dete ne bude žrtva nekog manijaka, ala Tijana. Znači, i nakon Tijane se na kraju pojavio ludak, niotkud, niko, ništa, i napravio takav užasan zločin. Bojim se da će i ovo dete završiti u rukama takvog nekog lika. Znači, možemo mi da navijamo. E, radi toga ja se ja i suzdržavam, svi me pitaju šta ja mislim. Ja mislim da to ne, ovo što mi pričamo, da to nije tako. I bojim se da je mnogo, mnogo ružniji kraj nego što mi možemo da zamislimo. Mi ćemo to vidjeti i to je neko zlo, eto, da imamo malo vremena, pričali bi o tome. To bi bila recimo jedna jako lepa tema, ali niko se s njom ne bavi, uopšte niko. Svi biraju velike reči i velike naslove. Jedna od glavnih problema ovog društva, ovo društvo ne može uraditi nikakve promjene dok ne bude zdravo. Dok ne bude zdravo. Ovo društvo, posle ovih 30-40 godina preživljenih, gdje smo prošli građanski rat, gdje smo prošli strašne stvari od velikih ekonomskih kriza, od gubitka hleba, posla, roditelja, braće odlaze, odlaze deca, odlaze ovi, povratak ljudi sa ratišta, depresivni, pijani, da li su ubijali, nisu ubijali, kakvo je njihovo psihičko stanje. Ti ljudi žive s nama. Ti su ljudi tu, na ulici, okolo, mi smo zajedno. Možda je neko od njih direktor i predsjednik opštine i u vrlo visokoj politici. Znači, sav taj mulj koji se muljo 30-40 godina je sad obuko lepo odelo. I sad ti očekuješ da on poštuje ženu, da ne tuče ženu, da ne tuče mačku, da ne tuče mamu i tako. Ne može, mora društvo da se očisti od toga. Mi nemamo ni jedan potez društva trenutno kako vratiti snagu porodice, roditelja, morala, časti, poštenja i tako da je. Kako vratiti to? To su procesi, to su godine. To će da traje dok se ta gama ne očisti, dok se jednostavno prirodnim putem ne očistimo. A dotle će doći neko drugo zlo koje će to ponovo zagaditi. Znači, sa ovakvim društvom, bojim se, eto to će sad pokazati slučaj ovog deteta. Znači, to smo imali neki dan u ribnikaru. Znači, šta ti da očekuješ promjene sistema sa ljudima koji u svemu vide zlo, okrene se oko tebe, on samo vidi zlo, on samo traži svađu. Evo, ja pokušavam celu ovu priču i danas, sve to što se nama dešava. Ja ne mislim da je to toliko montirano. Ja mislim da smo mi malo i u paranoji.
Da smo mi, pola nas je malo upareno, eto, namerno ću staviti sebe da ne bude da druge ljude. Mi ćemo vidjeti u svemu veliku matematiku, veliki čin, veliku nameru, šta ko, a onaj ko je zlo, evo, ako ćemo tu biju, ako ćemo tu udbu, kako god, oni sedu i smeju se. No, ne mora niš da rade, sve mi radimo. Mi sami to radimo. Znači, po meni, mnogo vremena još treba da prođe da bi se isčistilo. Vidiš kako se lepo sad čiste i ti mediji, a pričamo alternativnim. Kako se tačno zna koji kanal, koga forsira, ko navija, ko koga plaća. Jel znamo? Znamo. Eto, za par godina lepo se sve složilo. Tako isto i sa političarima. Jel imamo opoziciju? Nemamo. Sad, da li je ovaj s ovim ili ovaj s ovim i s ovim, to više nije ni važno. Važno je da nemaš opoziciju. U društvu nemaš opoziciju. Tako da pričati o višepartijskom sistemu je isto laž. To je jedna partija, to je jedna soba, to je jedna firma. To je jedan kontinuitet, nastavak nečega što je bilo ranije. I tako da je. Sve se to polako, ali vreme mora da prođe, a ja neću biti tu kad to bude završeno. Eto, od mene toliko danas i hvala vam na pažnji. Hvala vam još jednom, gospođo Pejić. Molim, prijetno. Pozdravit ćemo naše gledalce, pa do sljedećeg viđenja. Svako dobro i prijatno.